momci, stigli ste. Hajde, tovarte alat, ajoj, ode se zaboravi, moram da donesem kukučnu. Kako možeš lajat ranom zorom? Šta će mu to sramotno reći kad idemo radijatore praviti? E, šta misliš, Tajo, znalo ništa oko ti radijatora, a? Pa znaš da on sve zna, a ono što ne zna, kaže da zna. A, da on je to vjerovatno u vojsci naučio. A, sve te njegove priče i šta je radio u vojsci, pa njemu bi vojni rok trebao trajati 10 godina minimum. Ma jel ti misliš da on laže, a? Ma, ne shvataj ozbiljno svaku njegovu, a i ne pobijaj ga. Znaš da se naljuti. Evo ga ide, evo ga ide. Ma momci, evo kukučine. Jer bez kukučine nema posla oko centralnog grijanja. Ubacuj u gepek, stavljaj, ajmo, pa pokret. Ajde, se sjedaj. Ajde, se sjedaj, sine Milu. Čekaj, odbod malčeš, brate, da dragi, ajde, sjedaj. Šta je, komšu, neće nešto, a? E, znam ja šta je. Pokvarilo se auto i vjerovatno se neke žice otpojile. Otpojila se tebi žica u glavi. Kakva žica, stalo pepetaš tu? Pa, žice male, žice crvene, žute, plave, zelene, vidim, nema kontakta, neće da upali, znači da su žice. Ma možda je akumulator se ispraznio. Ja, akumulator. Vas, dvojica ste dva, dunđara i dunstera. Golf dvica, ja golfa za dvojku u dušu znam. Što ga ja znam u dušu? Zato što sam u vojci i dužila moja kakasara golfa jedincu. Golf dvica, golf jedinca, potpuno isti. Svi su oficiri vozili jedincama, ja održavao te jedince. Cijela vojna oblast imala golf jedan. Poslije vojske to tražili da ostanem, da radim u tamo mehanci, da i sve održavam. Ja nisam čičeo. Gledaj kako to sad poprlja. Gledaj. Tako kako to radi. Ko ste vas dvojice? Aj objasni što ste izašli? Pa da poguramo malo. Šta imaš guram, čovječe Boži? Harneser, otišao. Gledaj sad, gledaj sad ovo. Kut. Aj sad, gledaj, hop. I, jel to? A taj je svidio, a? Da ti kažeš da on ništa ne zna, da samo laže. Ko je rekao da lažem? Ma ništa, mali priča svašta. Ti šuti, a ti vozi da ne zakasnim. Ajmo, moja ću ti gepe. Ajmo, te trpaj se! Palazi! Šta radi ono? Ajde malo bolje vidim. Ajde, šta će raditi? Piša po putu. Ajdoj, nju kad sretneš, zabaksuziruj za dan. Čedo! Stan! Koni voda, te nešto priupitam. Evo šta, stao sam. Jel mogo ja tebe nešto da priupitam? Moš, aj priupitaj, pa ću ti odgovoriti ako budem znala. Jeli, vidio sam vas. Da nije uskoro, skoro ovdje pa padala kiša, ali bio neki pljusak. Otkud ti to, čoče? Pa vid kako je. Zvijezda upekla, jesi ti normalan? Pa vidim tamo, mokra cesta ima neka lokva. Pa rekao da nije pljuslo, onakle malo nakoso nanijelo. Mš, budala jedna. Slušaj, jel ti jelka kod kuće? Jeblat ona, da šta je, gdje će biti neko kod kuće? A šta će ti? Ma, trebala bi je nešto isto priupitat, pa rekao da ne idem ako nije kuće. Ne trebaš ići, imat će žena nekog po posla. A jel, kakvog posla? Pa nekog po posla, ako ga nije počela raditi, pa počeće za jedno po posata, sigurno. A šta radi?
Treba joj doći ovaj njen ljubavnik za gogogončija. Pa će za posata se zatvortu u samu pa... Oho, žeži! A stražu baba čuva, dao joj ja moju duplicu. Ubiće tako ko zeca, bolje ne izi. Evo kako si. Uvijek imaš inspiranciju za zajbanciju, a? E, a gdje ste vas trojica pošli? Pa čute! Ma, tebi ćemo baš reći gdje smo pošli. Aj, zindet, ka kažem. Sam fino pitan, šta se odmah nahorozio. Aj, pa u tu kantu, pa idi. Ajde. Zdravo, Mino. Zdravo. Evo, Čedo, jel to neće da upali, a? Jebo to on, vidiš da neće da upali, gdje tamo? A šta mu je, Boga? E, šta mu je? Vidio te tebe, pa se prepo. Jel, Boga, ti. I nekad voziš u srkan. Znam te, Marta, moj ček će, kako na tebe naiđem, odmah neki baš u zvuk. E, tebe, i vidi da sam. Ije, keke budala. Aj, srećan put! Hvala! Ja vidiš ti, ona, našla tu. Vem se kečele. Aj, zdravo! Čedo! Tan, Čedo, da ti nešto kaži! Šta je sad, žena Božja, šta hoćeš? Izduvala ti zadnja guma, pa ti vozak hoćeš. Joj, izduvala me legla skroz. Joj, vidio sam vam baksuzu jedan. Sranjaj mi se sa sočiju. Kakav si me maler, do kraja dana ćemo se na ovom suncu zapaliti. Izgorice i auto i mi u njemu. Budaletno jedna, samo fino kažem. Ko da sam ti ja krivo što voziš konzervu staru 100 godina. Šta je? Šta vas zlato truta? Sjedite tu, izlazite napolje. Treba da s autom i vas didižem. Ajmo mijenjati to točak. Gotovo, ajmo da se dalje, ajmo. Samo da nam se ništa na putu ne dogodi s ovim autom. Daj, šuti, nemoj tu da malerseš. Komšo, kad sretneš Vidosavu, taj dan možeš očekivati da će te do noći pogoditi zalutala raketa. O Bože, samo da mi živi zdravi stilom od tog čovjeka, završimo posao, a poslije raketa nek udara. E, ako dan ovako počne sa baksuzlukom, ima tako i da završi. Neće, valjda, ne daj Bože. Ajde, ulaz, ajmo, zakasnit ćemo kod čovjeka. Ajde, ti, uzaj tamo. Ajmo dalje. Ček, kako? Suspio. Ajmo! Ovaj čekić je malo udar. Čuti, sine mila, ako tebe ovim čekićem spičim, vi kad se upališ, neš se ugagasti do dubce kostanjice preko gradiške. Momci, ste stigli smo? Tu smo. Stigli smo, hvala ti Bože. Malo kasnimo, ali ja se nadam da se mlade neće ljuto, on i moj drugar neće biti problema. Čika, Čedo, ono crno unutra što je parkirano, što ti zapije malo prije, ono Mercedes ili BMW? Čuti. Pa ne, a meni začin... Čuti, hajmo. Gore idemo. Ha, ha, ha.
Šta je on napravio? Sve, opi pišta, pa da. Jo, daju! Vide bazena koliki je, jes lijepo, braćo moja! Dječeš, konj jedan, pa došao sam ovdje, rat nisam što kupat, oblaštaj ga gaće! Budale, polazi za mnom! Malo da se... Ma polazi, oni manj, skoči u... Ajme, braćo, ona mamica je ko kada za ovo. Ajde, ajde. Ti, džubre, jedno smrdljivo i pokvareno! Ti ćeš da odbijaš moja naređenja? Pa ne, nisam odbijao vaše naređenja, nemojte da me tučete, ne! Sad ćeš biti kažen batinama! 30 po stražnici! Ovdje je bogom gadno za... E, tu živi neka opasna žena, hoće da ubije čovjeka, aj doći mi sutra! Djeca, stanje, vraćaj se, nek živi ko će, šta nas briga za njima? Mi smo došli da završimo naš posao, imamo naš alat, imamo našu kukučinu, a oni ako hoće, nek se kokokonju. O, gospodine Čedomire, legendo Kozare Grmeća i Ljute Krajine. O, zdravo, momci, zdravo. Ovaj tvoj sin liči mnogo na tebe. A komšin mali, ba da da, vidi, pljunuti, pljunuti. Čača, i stasom i glasom. Znači, momci, stigli ste. Stigli smo, gospodine Mamladene, da završimo na nas posao. Samo izgleda da nismo pogodili baš pa pravi trenutak. Pa da budem iskren, i niste. Mislio sam prolongirati vaš dolazak za sutra. Jel to neki problemi sa ženom? Da, baš danas muka s njom. Znate kako, ja i Mile ne možemo sutra, mi sutra radimo. Znam, razumijem vas, ali morate i vi mene razumijeti. Da, zbog žene da vas razumijemo, jel to? Da, zbog nje. A šta je ovaj gadna neka, jel da, opasna? Ne, moja žena je divna osoba, vrlo smirena, tiha. Ona je moj kolačić, a ja sam njen bombončić, pa voli me i obožava iznad svega. Pa ako je vaka kad je mirna, ti tiha i bombončić, kakva li je kad se naljuti, po pobogu, brate, mi smo drugčije čuli o to tuda. A, onu galamu koju ste čuli. Ma ne. Nije to ona govorila meni, nego je ona to govorila Gojinu. Ko? Gojinu? Ma to je od ovoga Goje Baltića, mali njegov. Ufamo te Goje Baltić. A izvinite, koji Gojin? A, Gojin je jedan od njene četiri sluge. Imate četiri sluge u kući? Ma ne, nemamo ni jednu. Dragi moj Čedo, moja žena je pozorišna glumica. I večeras u pozorištu ima premijeru predstave Grofica Ofelija, pa vježba tekst. I ona to uvijek radi tako da na dan premijere uđe u lik koji tumači i čitav dan se tako ponaša. Pa Bože, svakakvi je bebena na ovome svijetu. A znači, to je to! A mi misli ona galami na vas! Ma ne. Ja to govorim samo da shvatite današnju situaciju u našoj kući. Vi, naravno, nemojte obraćati pažnju na to. Vi radite svoj posao, a ona će ići odati po kući i izgovarati taj tekst. Ma nema nikakvih problema, gosti Mladene, ništa to nama ne smeta, jel da? To je baš super cool, poznaćemo pravu glumicu, ja sam uvijek htio biti glumica. Aj šuti matre ti glumac. Jesam taj, pa evo Čikačedo, konj i ja, Čikačedo i ja i konj smo snimali, ja baš bio dobar, evo pita njega. Ja ide ću čuti, bojao se onog malog konjića ko daj ti tigar. Te težiš od njega 8 kila, a bojao se da ga vodiš. Kakav ti glumac? Pa momci, pa što stojimo ovdje? Ajde uđite unutra da popijete kafu i da se dogovorimo oko posla. Može. Ajde, izvolite. Hvala. Izvolite. Ajmo, ajde. Izvolite. Hvala. Izvoli. Hvala. Izvoli, sine, izvoli. Eto, momci, dogovorili smo se šta trebate odraditi. Sve smo vidjeli, gospodine Mladene, ne brini, ima sve da bude kopi, pišta. Nego, kaži ti meni, a odakle tebe ovaj ovako lijep objekat? Jel to sve iz direktorske fotelje? Ma ne, direktor sam tek odnedavno, pa znaš i sam bio si kod mene u kancelariji. Ovo ti je, dragi moj Čedo, sve od prodaje slika.
Mi misliš, preprodaje? Ma ne samo od preprodaje, nego i od prodaje mojih umjetničkih slika. Puno toga radim u zadnje vrijeme, a najčešće pejsaže. Znaš, oni se mnogo traže, mnogo kupuju. Evo, upravo jedan sad radim tu, iza kuće, znaš, ovdje je priroda predivna. Inspiracije koliko hoćeš. Joj, isto sam i ja ovako mogo. Joj, gdje bi mi kraj bio da nisam oželjen se seljankom, onom mojom jedjelkom. Sjećaš se kad mi one slike zapala? Da, sjećam se situacije kad je zapala one slike. Baš mi je bilo žao. A sad, momci, izvinit ćete me. Kao što sam rekao, započeo sam slikati nešto tu, iza kući. Vi popijte kafu, pa onda prionite na posao. Moja draga supruga, moj slatki kolačić će vas poslužiti kafom, a vi je, molim vas, razumite u njenom vježbanju teksta, jer ona je cijeli dan u svom liku. Ne, ona su slobodno se uliči koliko god doće. Ništa to nama ne smeta, ne sekiraj se. E, drago mi je što vam ne smeta. Ja sad odoh i navratit ću kad budem pravio pauzu. Momci, srećno! Hvala! Srećno! Znači, čuli ste, vas dvojica. Ništa ne obraćajte pažnju, nek se ona dedernja koliko god hoće. Ma boli me briga za njegovim bombončićem i kolačićem. Nek se ona dernja, aj mi rad, brate. Čekaj, taj, ba, kao je popnjemo? Pa pil smo jutro s kavu, ajmo. Možda i doručak bude. Čekajte. Pio sam i ja jutros kakavu, ali red da je popijemo, da ne uvrijedimo do domaćina, razumiješ? Ima vremena, završćemo i po posao, sačekaj. Izvolite, prijatno. Hvala. Hvala. Pijte to, smradu jedni odvratni, bit će vam to posljednje što ste popili. Je li ovo bombonca nama kaže? Ma ne nama, to ona onim svojim slugama iz predstave. Pa joj, ova kava ko voda. Ne daje ko voda, nego je i ledena. Aj čute, pijte to, nemoj da uvrijedimo do domaćina. Braćo moje, ja odvratniju kavu nisam u životu pio. Ljudi, ja sam u vojci pio i drnč, ali ovo je tri put gore. Se sine mile, jel ti tu kućina? Eno u gepeku. Donesi. Pa neće nikad visi, ja što se to tako zove. Ubrda. Komšo, daj mi cvi angle. Taj brener, gdješ tamo? Ajme ljudi, mene nešto stomak boli jako, da ću se da izvinite prolijev dobit. Čuti, buraj mi pa trpim, svim ste. Ja ili ću se ustrat ugaće, ili ću u WC. Gdje je WC ovdje koš? Jeno ti ga tamo na ulazu. Izvinite, ja moram do WC šulje. Požur taju, ako Boga znaš, moram i ja. Šta je? Čuće se. Gdje će sad iti? Pa ne moraš čačat je tamo. Ne možete vas dvojica s tim kuku četnama sjest na jednu šošolju. Uff. Joj. Jebem ti Ofeliju njenu kakav. Ajde komšo, oporaj! Pa ne mre se više isto zdržati! Kupatilo je zauzeto. Sačekajte. Pa koje ću čekanje? Ajmo napolje! Ušte sam se! Jes lijep pogled. Aha. Jes, i mi miris. Joj, ljudi, meni je falo 2 sekunde da se
Evo, oprostite da se userem ugaći. Sa 20 sekunde, meni fale 200, to ti tinke. Ljudi, to je od one kafe. Od čega će biti? Kava driskulja. Jela je ona. Ljudi, mi dok smo ovdje ne smijemo više ništa ni popiti, ni pojesti. Sve dok se ne vratimo kući. Ja neću više ni vode piti. Ne moraš. Izgleda da je gogo gotovo. Ajde, valjda nas više neće čerat na napolje. Ajde. Ajde. Ajoj. Ajoj, braću moja. S tim ćemo se obrisati. Daj ću ti ja dvije po 500 evra pa se obriši. Na mojem, nećemo se brisati parama. Vidio sam ja gore praznu vreću cementa. Pa možemo s njom se obrisati. Ajde, ponesi. Taman da gud guzite za beton. To toniramo. Da se ne useremo ponovo. Ajde. Pa šta ćemo? Evo tebe. Evo meni. Sluge jedne grobice mogu biti tako nezadovoljne. Dao sam sve. Daj vamo, da stavimo ovu kuću. Kuću. Ne, na to! Kuću ne ide na navoj, dok kreni. Ma nije to navoj, ovo je na navoj some. To drži tako, spuzdolje. Ne, čekaj. Hajde, da ovaj radijator završimo. Prišli smo blizu, pa idemo da dalje. A koliko još imamo radijatora za postaviti? Pa ima još ovaj, čekaj. Ovaj još jedno PPP6 komada. Što pitaš, komšu? Probi mi glavu ova s ovim recitovanjem, brat. Upusti je ka kraju. Samo nemoj obraćat pa pažnju. Pažnju na nju. Rad svoj po posao, nemoj se sikirati. Kako da ne obraćam pažnju kad skiči ko pras? A ti, Gordone, džupre jedno malo, ti si kradom brao moje trešnje, videla sam te, zato ćeš platiti to žestoko. Ma šta vam je, nisam ja brao trešnje. Tu tekst, pozoriš ni te tekst. Šta vam je, nisam ja brao trešnje. Odmah polazi u prostoriju za kažnjavanje. Nećeš proći nekažnjeno. Te trešnje mogu samo ja da berem, a ne smrtljive stroge. Ova kazna će to pametiti, da se ne smeš približavati moje trešnje, a kamo li je vrati? Ulazi! Ajo! Nagudi se! Ne, kako ovako? Vlatina će te opametiti. Ajo! Joj! Neću! Više! Jesti! Pogodio tekst, odlično! Pa joj, komšu, ova će mogu tijeti. Neće, komšu, ne boj se. Vidiš da je bilo uspio pogoditi te tekst. 18! 19! Misliš ti da ona njega ne tuče zapravo? Ma, kakvi glumci to figiraju. Ona tim je biće puta njemu po pored glumce. 20! 20! 25! Zar smo? Ajo. Ljudi moji, ubla je poga u meni. Sva mi bruja guzi. A? Sva mi guza bruji. Ti komšu reče da ti glumci ne udaraju za stvarno, a ona njega išiba na smrt. Dobro komšo, malo se zadubla previše u ulogu. Aj bolno, nek bude sretan. Zamisli da je kazna bila što štrojenje. Momci, kako ide? Jebeno, mladene, jebeno. Šta je bilo? Nešto fali? Ima li dovoljno ventila? Ima ventila koliko god hoćeš. Nije problem ni djelovni ni po posao. Pa čemu je onda problem? U tvojoj ženi. Aj samo malo da ja i ti na samu ne nešto povamo. Dobro. Ne dirajte ništa. Aj uči. Ajde. Taj. Aj malo piru guza ko Boga znaš. Znam, dragi moj čedo. Smeta vam to što vježba tekst. A dragi moj čedo, ja vas u potpunosti razumijem. Ali, kao što sam rekao, morate i vi mene razumijeti. Danas je, eto, takva situacija. Evo, ja ću vam dodatno platiti što radite u takvim uslovima. Izvoli. Hvala vama, ali hajde što ona galami što vježbate tekst. Nije to problem, nego ona sad počela kažnjavati zbog nekih trešanja. A, Gordona, pa bravo je njene trešnje. Ali taj Gordon je bio naš mile.
Ha, pa da. Trebao joj je dubler. Znam, ja sam bio dubler za sve četiri sluge. Ali čovječe, Boži, kazna je 25 po tu turu. Pa to ide tako po tekstu. Znam čitav tekst na pamet. Ama čovječe, Bože, ona je njega se zapravo i žišibala. Nije te tekst problem. I žižirila ga po guzci. Enom se gugujica crveni kod majmuna. Jao, radila je to znači doslovno. Pa za te scene sa mnom je fingirala. Boga mi sa Milom nije fingirala. Vjerovatno nije mogla dodolit kad je vidla nolku gušćerlu, vatla se motke, ožeži, onoga momak se zjesti ne može na gugujicu. Da, ja vidio sam, baš mi je žao, eto, izvinite, nisam znao da će do toga doći. Je ti to, izvini. Za zvin se ne može ništa kupiti. Eno momku šarena gugujica kako tigra, jeb ga. Imaš pravo. Izvoli. Šta? Samo dvije marke po udarcu? Znam šta hoćeš reći. Izvini se, Mili, u moje ime i evo, nagradi ga. Hoću, izvinit ću se najdublje što mogu. Ja idem slikati ako zatreba tu sam. Ajde. Ajde, mladu. Ajde. Krsta si! A šta se kak krstiš ko konju, jedan šrtiger mi kak krstas ti daj! Joooo! Šrtiger! Evo komša. Komša, kuk ga napravim ako... Evo. Gotovo! Ova je završen. Joj, hajde ovo završimo što prije i da odemo što dalje odavde. A šta je pobogu, brate, bojiš se jedne obične žene. Moj komša, da je ona obična, ne bi se ja nje bojio. Pa vidiš ti da je ova luda. Sluga Hortezije, čula sam da o meni izgovaraš ružne reči. Ko ja? Ti, smrdljivi stvore. Iz tvojih prljavih usta čula sam to. Ma nisam ništa pričao, Miju. Prekini, bit ćeš kažnjen zbog toga. Niko meni ništa ružno ne može da kaže. Ko kaže, bit će kažnjen. Polazi u odaju za kazne! Kazna! Aju! Još se protivit ćemo na ređenju! Zato ćeš biti dodatno kažnjen! Ulazi! Ostaću bez stanje! Ali požuj tako da ujel! Šta radi taj? Šta ćemo raditi? Samo je važno da ga ne nešimo, ajde bolim. Mi ćemo glavati pogubiti, da ređim. Neš pogubiti, malo se žena zaglumila, sve je to onako kofol. Slušaj, jebo ti taj kofol i zaglumljivanje za 30 maraka, ja treba glavu da izgubim, ajde kući, molim. Ne može tu kući, ne može, jer sam pogodio po posao čovjeku, običaj da sam završit, ima da završim posao i te tačka. Ajde, evo, sad će neđu i sad će ovo drugo tovoje. Joj, jel te boli? Joj, jebo ti u steljci ono što me ona vukla za uš. Ova nema milosti. Aj, brate, šta kukaš malo te žena potegla za uša, ti se razjavko. Šta malo vidio, ko slon izgleda. Jes, brate, komšo, nemoj puno mlad glavom praviš propu. Ajmo, sad će to tebi riješiti, imam ideje. Ajmo nastaviti. Ja se baš umorio. Ljudi, gotovo posao, naplatim i idemo. Ajde da idemo, što dalje od ovog zla ovo? Vi pokupte alat, odi ja naći Mladena da uzmem pari i da kažem da smo završili. Šta ti imaš to tražiti Mladena i ti ne naplaćivati? Jesi ti pogađao posao? Nisi, ja sam pogađao posao, ja naplaćujem. Tražimo i za ove povrede na rad bar po 10 maraka. Koje povrede? Jel ko slomio ruku? Jel ko izbio oko? Jel ko razbio ga glavu? Nije. Ma nemoj, a Mili, gujica crvena, ko majmo ne može ni da sjedne pošteno na nju, a mene uši oklempavle i još ništa sad i ne čujem. Pa ti si i prije toga bio oklempavle, šta se žališ, ajdeš? Zar slugi jedne, grofice mogu biti tako nezahvalne, nahranjeni, odjeveni, treba da vam je čas služiti jednoj grofici, živjeti u njenom dvorcu, nezahvalnici jedni. Znam da pripremate moje smaknuće, osjetila sam to. Ma, šta vam je? Ja ću to osvijetiti. Ma, koje smaknuće, gospođe, otkud vam to? Otkud vam pravo da prekidate jednu grofnicu?
Mi smo samo završili po poslu, zavrnuli radijator i mi bi išli po kući. Ti, Teone, ti si idejni tvorac toga. Ja? Saznala sam to, a za tako nešto se ide na vješala. U stvari, ne, ne na vješala, to je blaga smrt. Smislit ću nešto gore. E, a do tada, polazi u sobu za mučenja, polazi. Gospođo, možete ga na kolac nabiti ako ne znate šta ćete s njim. Šuti! Tajo, šta misliš da će ga objestima kolac namit? Ne jebe mi se za čeljev, ne ga vješa. Ajmo mi, sine, kući. Za ovim Nemcu 30 maraka da nije gubimo glavu. Ne, moramo sačkati ka čeljevu, ko zna što mu radi ova luda? Pa ti onda uđi unutra pa ga brani. Ja unutra više ne ulazim. Šta ti je radila? Maksu si sukala mi na nos, ko mokar pepeštir, joj majko moja, to je tu potpuno luda žena. Ide nađimo mladena da ga naplatim i da gdje bježimo. No, mladene! Evo me, evo me! Kako ide posao? Ma posao ide odlično, ali imamo problem! A koji problem je sad iskrsnuo? Golem, ona tvoja preže žena! Ma znam, rekao si mi da je Milu šibala po guzi, ali mislim, Milinu guzu smo podmazali petobanku. Da, šibala Milu po gugu guzi, ali je ko komšiji Neneđi se zavrtala uši, mora čovjek ići poslije kod estetskog hirurga, a vidi šta je meni s nosom uradila, izgledam ko neki seoski alkoholčar kom spopcalka predala alari. Eto, baš je gluma ponijela. Ponijela, ona je nju ponijela gluma, a mi ćemo sa posla ponijeti po povrede. I šta sad da ja da kažem ženi kad dođem kući? Gdje ste bili na frontu? Znam šta hoćeš reći. Evo, platit ću vam za sve povrede koje vam je nanijela. A evo i za posao po dogovoru. Izvoli. Hvala, gospodine mladene, nego kažete vi meni, a šta je bilo s ovim njenim slugama u toj predstavi? A, da, to, prvo ih je pokušala otrovati. Dobro, to smo iskusili. A onda ih je mučila i kažnjavala radi nekih gluposti i sitnica. Dobro, i to smo iskusili. A na kraju ih je udavila u bazen. U sunce ti poljubim! Ohoho, tu ste svi na okupu. Dogovarate moje smaknuće. E sad ćemo vidjeti ko će koga smaknuti. Priprema vam smrt koju se niste nadali. Bra, braćo, bježmo sad je najopasniji dio predstave. Mama, Maži! Doviđenja, hvala. Draga moja, kolačiću moj slatki, pa ne moraš ponavljati taj završni dio. To smo već 100 puta vježbali. Ali dragi, ovaj deo mi je najvažniji. Pa, moramo završiti. A gdje su otišla ova trojica? Pa odošli ljudi kućama. Pa draga, kolačiću, ne! Gdje blješte, brabraću? Istimo smo! Gdje blješte? Joho, neće da upali! Danijela sam! Ma šta će biti? Uzmi čekić! Ma kakav čekić, guguraj, gdje bježmo! Ajde! Guraj! Ajde! Dobro je upali on! Upali konju jedan na lode bez nas! Komšo! Yes! Dedo! Stani! Aj, stani! Hej! Joj! Oh. Dedo!
I za kraj idemo sa tačkom dnevnog reda, a ta tačka je predstavljanje sa sela na međunarodnoj smotri folklora, igara i narodnih običaja. Ta smotra će se održati u Žitištu, a Žitište je, kao što znate, jedno selo u Srbiji. I mi sad moramo da se dogovorimo ko će ići na taj put i da se dogovorimo koja sve ekipa ide i odlazi tamo. Evo, ja se odmah prijavljujem, stavljaj me na spisak. Ne može to baš tako da ide kome se čečefne. Dobro se zna ko može ići, a ko ne može ići. Ljeto je, ljudi imaju posla kod kuće. Neće niko dostaviti svoj posao da ide s tobom u Žitište. Osim toga, nemaš u selu nikakav ni folklor, ni neki sportski klub da ti možeš da formiraš tu neku ekipu. Nazovi te ljude i kaži da naše selo neće učestvovati, eto. Ova mi je mjesna za zajednica na čelu sa mnom i je odgovorila mnogo većim izazovima nego što je ovaj. Ima da izvršim zadatak. A šta bi ja radio? Šta s mene planirao? Pa radit ćeš i isto. Da igram ukolo. Znači, igraš kolo. Imaš takmičenje u pjevanju, na tezanju konopca. Brdo, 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 djevojka dolom, dolom. Ja, brdo, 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 a djevojka dolom. Jedan, dva, a tete tri, četiri, a tete dva, a tete dva. Samo vi vježbajte. Vićemo mi ko će ići u Žitište. Ako ne nagazi, jedem ga šantava. On da uči mene kako se baca. Komšo, ako si vako šešnico, kad si ovog malog pravio, onda ti je dobro i ispo. O djevojko, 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 ništa, ljudi. Znači, ja sam sa sudija, Žitište je, može, 3, 4, sad!